sad u 2 sata. Sad ti je tri. U 2 sata da spavaš. Tri vrika. Pričaj. A šta da pričaš, što mene snimaš kad sam snimeno? Kažiš mi se tamo. Nemam. Ja to znamo, imam ključ, nemam. Kada se udari vreme? Pa nema veze. Ova kiša, brate. Pa da, znači, kiša, brate, ne ostopada. Znači, nije normalno. Ajde, ideš da pričajte.